Yes. Nisi. Zbog čega nisi? Zato što nisi jak, u ovoj strani. Zato što ti ne trebaš da budeš kao svoj kapitet, treba budeš jaka, bet, da boli kure da su. Ja jesam jaka. Nisi jaka. Yes. Nisi jaka. Yes. Nisi. Zbog čega nisi? Zato što nisi jaka. Da ja želim da budeš jaka. A zašto ja nisam jaka? Ti možeš da budeš jaka. A po čemu ja nisam jaka? Zato što te dotiču ti komentari svi. I zato što sebi pokidaš živce zbog jednog jebenog negativnog komentara nečim. Čina i snaga. Kad takve stvari, znači ovaj gluposti, da gledaš sve, postavite boli i uvo za sve. Čekaš taj 31. jebeni maj da iziš odavde. E, ta ćeš biti jaka. Ukračila si, ja. A tako treba da budu, jer to možete.